sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Prema prvim preliminarnim rezultatima, Srpska radikalna stranka nije prešla cenzus ovogodišnjih izbora. Istina, rezultati koje je SNS saopštio bazirani su na malom uzorku, ali u SRS-u nemaju razloga za zadovoljstvo. Prema tim rezultatima, Srpska radikalna stranka je dobila svega 2,1% glasova. Lider radikala Vojislav Šešelj je na opšte iznenađenje u štabu odlučio da se ne obrati okupljenim novinarima i pristalicama stranke, već je to učinio Miljan Damjanović. Očigledno je da je Vojislav Šešelj teško podneo neuspeh posle gubitka poverenja u srpskom narodu.